je u stanju da pogađa neverovatan broj trojki, znao je da ubaci po 11 trojki, igra na Univerzitetu Nebraska, igrao sada je potpisao na Exhibit 10 ugovor sa Indiana Pacersima, levoruki trojkaš i kada uđe u seriju može da bude itekako opasan. A i to je uvek lepo vizualno vidjeti. Vidite i petorke, Ognjen Dobrić će pogoditi prvu trojku.